prema vašem nekom viđenju, šta se desilo sa vašim kolegama da misli drugačije? Da li je moguće da se svi, obično kažu, plašimo se za posao, ne znam, čekaj, da li je moguće da je samo, da je taj strah motiv i opravdanje za sve? Jeste, jeste. To je veliki strah koji vlada kod mojih kolega, stvarno neverovatan. Jako se plaše da izgube posao, zato što imaju informativne razgovore koji se s njima obavljaju, da im se preti i svašta, i oni jako dobro znaju da može stvarno to da im se desi, da se pojede disciplinski postupak, da odgovaraju za to što rade i tako dalje. Ja samo smatram, nisu moje kolege loše, ali jednostavno smatraju da se treba povući u nekim situacijama, da treba pa, eto tako, odgovoriti malo pasivno na neke napade. Ja mislim da treba odgovoriti aktivno i da se treba boriti za ono što misliš i apsolutno zastupati svoje mišljenje. Pazite kako, mi smo polagali psihologiju i pedagogiju da bismo se bavili ovim poslom. Ovo nije samo posao predavanja određenog predmeta. Znači, mi smo i psihologiju i pedagogiju, moramo da radimo samo da nam ne da na određeni način. A između sebe, ima kolega koje su mene isto gledale čudno, koje nisu sedele sa mnom. Prosto nisu sedeli. Sedeli su tamo udaljeni i tako dalje. To je njihov stav. Koliko je prema vašem shvatanju uopšte normalno da se deci daje takav primer, da treba da se povlače, kako vi kažete? Koliko je to zdravo za budućnost ove nacije? Nije zdravo uopšte za budućnost nacije i ja se s time borim 20 godina. Mislim, već od kada je počela takva priča o samom promenom zakona o srednjem obrazovanju, gde smo mi profesori stavljeni u situaciju da smo potpuno skrajnuti i gde moramo da se ponašamo potpuno poučeno, ne autoritativno odnosno na učenike, nego da se povučemo i da ćutimo i da čekamo njihove reakcije. Potpuno pogrešno. Mi smo autoritet samim ulaskom u učionicu. I ako niste autoritet, možete raditi svoj posao. Imate 34 učenika u proseku. To je jako veliki broj dece. Sa druge strane, vi imate psihologiju koju morate da razumete. Koje je njihovo poreklo, dakle dolaze, kako su vaspitani, kako se ponašaju i tako dalje. Sve to morate da uzmete u obzir za jednog učenika. Da li nekog kazniti jedinicom, pa će vaš predmet više neće učiti jednostavno, neće mu se više dopadati, ili ga nagraditi nekom određenom ocenom gde će on se osjećati odgovoran da treba da stigne do te ocene. Morate tačno psihološki tih 34 učenika da vi shvatite, da shvatite kakvi su. Jer su to jako dobra deca i mnogo fina deca, naša omladina je jako dobra. Ali nema motiv. Nema motiv da se pokrene. Servira im se svašta, oni se bore protiv toga, neki se baš aktivno bore, neki delimično, a neki su se uklopili u čitavu priču. Sve zavisi od učenika. Da li vi imate onaj problem na koji se vaša većina kolega žali da jednostavno ne mogu da uspostave, ne znam, mir u učionici, da deca nisu skoncentrisana, da ne prete časove, da ja ne rade domaće? Ja stvarno nemam taj problem iz prostog razloga što pokušam da osjetim atmosferu kad uđem. Ako imam 6 časova danas, na primjer, eto, imam 6 različitih odelenja od prve do treće godine, znači čak i uzrasta. Pritom su svaki različiti smer. Ali vi kad uđete, morate da znate kakva je atmosfera u odelenju. Ja to vrlo brzo osetim i kako ću čas sprovesti, na koji način ćemo raditi taj dan. Ukoliko imaju, recimo, posle pismeni iz matematike, pa su svi unezvereni, razmišljaju o tome i tako dalje, hoćemo li se usmeriti na nešto drugo, da malo odmaknemo od lekcije. Ne mora, lekcija nije na zakonom dana, pa ti moraš da se vodiš njome. Mi uvijek imamo 30% časa koji možemo da vodimo na određeni način, neki drugačiji način. I onda se ja trudim da njima, da shvatim tog dana kako su raspoloženi i da vodim taj čas kako treba. Tako da nemam stvarno problema s disciplinom. U svom odrenju nemam. Priđite im sa nekim poštovanjem, da tako kažem, ono da im priđite kao ličnostima, onda nemate problema. Tako je, tako je, tako je. Vi morate poštovati, to su ljudi. Mladi ljudi. Od 16 do 19 godina. Mi gledamo kako sazreju odrasle ljude. Znači, oni uđu kod mene kao baš klinci, a izađu kao formirane ličnosti, maltene. I zamislite kad ja ne bih imala uticaj određeni na tu decu. Ili loš uticaj na tu decu, kao što se dešava od strane nekih mojih kolega.
da ih pamte ceo život kao traumu. To nije dobro. Oni tu stiču jedno određeno znanje, poštovanje odraslih, starih autoriteta, formiraju se za put ka fakultetu, radne navike, imamo jako puno posla, nije to samo jedan predmet koji predajemo. Tu se radi mnogo štošta, i vaspitanje, obrazovanje i svašta. Tako da ima tu mnogo posla. Što nam roditelji malo smetaju, to je istina, roditelji smetaju u smislu da insistiraju na određenim ocenama, da to bude što veća ocena, ne uopšte zanemarujući znanje, koje je taj kvalitet znanja koji taj učenik ima. Ne insistiraju na znanju, nego na oceni. Pa zar nije problem u tome što se nametnu standarda? Moramo priznati da je to možda negde malo došlo i sa strane, tim sugerisanim reformama u školstvu, da se nametao imperativ prolaznosti, imperativ nekog prosečnog broja, imperativ toga da mediokriteta, da prosto svi moraju da prođu, da ne znam, takozvane uspešnosti jedne škole. Jeste, to je do uprave škole. Uprava škola koja insistira na uspešnosti. I zar nije to sad negde potpuno i očekivano da će sad i roditelji da uđu u tu euforiju, pa onda, Bože moj, ne čita se više cijela knjiga, pročita se 4 lista, dobije se dobra ocena, što negde u naše vreme, a mi smo tu negde generacijski, to nije moglo. Ne, nije moglo, bilo je nezamislivo. Da. Bilo je nezamislivo, morao si da pružiš kvalitet, morao si da odgovaraš ne oblasti, nego kompletno gradivo, potpuno ima razgovora o nekoj podeli, o nečemu. Ja se i tu trudim stvarno da izađem svojim učenicima u susret, da krenem sa svojim predmetom, da krenem od početka, da radim obnavljanje gradiva iz osnovne škole, da bi oni ušli u srednju. Da ne uđu baš onako naglo, da ja krenem odmah sa planom koji je zacrtan za srednju školu, nego da malo obnovimo gradivo iz osnovne škole. To rade uvek u prvom polugodištu prve godine. Da ne bi to bio šok i stres. Jer engleski jezik im definitivno treba. On je postao zvanični jezik i normalni jezik da ga znate. On više ne ulazi u strane jezike. Kad konkurišete na posao, za posao negde na zapadu ili kod nas ili bilo gde, engleski se podrazumeva. Znači, jedan od predmeta koji im treba. Ali opet ne namećem da im treba, nego da ga trebaju znati zbog sebe. Da ga uče zbog sebe. Da kažete mi, pa dobro, to je super negde, znači, mogli bi da polako potiskujemo i već idemo ka tome da potiskujemo srpski i da onda, kao i svaka kolonija, prihvatimo da će nam engleski biti jedan od zvaničnih jezika. To ne mislim. To ni slučajno. To ni slučajno. Naš jezik je jedan od najlepših jezika koje postoji, ja sam i profesor srpskog, to je meni bio drugi jezik, ja sam prevodilac, tako da znam odlično o čemu govorim, to je jedan divni jezik, divan jezik, književni jezik, božanstveni jezik. I uvek insistiram kod svojih kolega da meni pomognu kad se rade prevodi, kad se rade nešto sa engleskog na srpski, da mi pomognu oko tog srpskog jezika, da malo decu angažuju, da malo više vokabulara naša deca znaju. Jako malo čitaju, što je šteta, jedan lep jezik, mi imamo književnike, znate kakve već, i Nobelovca i tako dalje. Znači, malo bi više trebalo deca da rade na svom sobstvenom obrazovanju, ali vi morate da ih motivišete. Ne možete ih terati. Ovo je novo doba. Ovo je kompjutersko doba. Znači, morate ih motivisati da je knjiga stvarno njihovo interesovanje. A ne da ih terate da čitaju neke delove. Srpski baš treba da znaju. Pitanje od milion dolara, kako ih motivisati da čitaju? Morate ih zainteresovati određenim naslovima. Znači, vi kao profesor jezika ste dužni da budete obrazovani na svom nivou za posao koji radite. Jednostavno morate znati, ponuditi im naslove. Ponuditi im određene naslove. Deco, šta mislite, pročitate ovo, šta mislite, pročitate ono. Zašto ne? Ja svojim učenicama preporučujem knjige i na engleskom i na srpskom. Pročitajte ovo, pročitajte ovo. Neki su se zainteresovali. Pogledajte ovaj film. Neki su se zainteresovali. Vama treba dva učenika po odeljenju da ste zainteresovali, motivisali. Vi ste ga već pokrenuli. Da on pita sledeći put, profesor, ali imate još neki naslov, ili imate još nešto, ili ima nešto drugo. Znači, može. Otkrite i našim gledalcima te naslove, majku, da uradimo nešto koje ste danas. Evo, dobro, evo. Koji film? Evo, tri, recimo, lepa filma da poručujemo. Da, lepa filma.
pazite, ja ih uvek vraćam u neke svoje stare dane, znači Prohujalo s vihorom se gleda, eto tako, to je i lepi južnjački naglasak, pošto vi znate da naša deca vrlo često govori američki engleski, ja se trudim da to bude British English, da, zato što uvijek ih učim, naučite osnovu, molim vas, pa posle kvarite, jel, engleski jezik. Downton Abbey, koja je bila odlična serija, britanska, odlična serija. Koja serija? Downton Abbey. Downtonska opatija su preveli kod nas, da, jeste. Čudio. To je britanska serija, jedna odlična i mogu vam reći, što je nevjerovatno, ja nisam mislila ću imati toliki odziv za Downton Abbey pogotovo. Međutim, fenomenalan odziv. Hoće li, pogledaju oni, zainteresu se oni. Isto kao što ja njih pitam šta slušaju, šta gledaju. Pa dobio recimo neki prevod da prevedu sa srpskog na engleski, neki tako narodnjak koji meni jako smeta, ali ako ih zainteresuje da prevedu sa srpskog na engleski, Boga mi vidi da to nije baš tako lako. I da je to jedan od težih domaćih kojem zadam. Koji narodnjak je neprevodljiv na engleski? Pa dobro, imali su evo da prevedu, imali su od, da sad ne reklamiram pevača, ali kako beše, pomešaj sivu i zlatnu, tako nešto ide, jel? Da. Jeste, to su imali da prevedu na engleski, pa je ispalo da nije to tako prosto. Jer je tekst toliko besmislen da ne možete napraviti englesku rečenicu. Nije to samo prevesti, razumete me, nego da bude duh jezika. Jedan jezik govori jednom narodu. Znači, morate ga prevesti u tom duhu, znači će Englez da pita šta je ovo, ne razumem, o čemu se radi. Hoćete da kažete da se izgubi ono što je sada ustavljeno, to ono divno prevođenje na Google Translate, jeste, to je... Koji nema apsolutno nikakvog smisla. Nema ni apsolutno nikakvog smisla, može da posluži ako hoćete da pošljete happy birthday negde u Portugalu, na primjer, može da vam posluži, eto, to nije loša ideja. Ili Italijanu nekom da pošaljete ljubavno pismo, okej, može, ali ne može da posluži zaista za nešto vrlo ozbiljno, da ja nastojim da to bude srpski prevod. Čak se oni ljute što toliko ispravljate naš prevod. Zato što koristite engleske izraze. Ne, nemojte prevoditi engleski. Srpski, nađete srpsku reč za to. I to se kažnjava isto ocenom, jer nije prevod na srpski, ni pročita englesku reč. Mogu da napiši ćirilicom, jel? To nije to. Prevod, nađi srpsku reč koja će odgovarati tom. Tako da... Znači, vi se borite protiv te divne anglifikacije srpskog jezika koja sada već postaje... Apsolutno. Pa pomalo i groteskna. Je, apsolutno groteskna. Govore strašno termine i potpuno ne znaju da ih koriste. Čak i te engleske termine, oni ne znaju da koriste, ne znaju da potrebe. Ali s obzirom da to masovno gledaju na javnim glasilima svih vrsta, ne možete ni da opet ih optužete. Znači, oni su to čuli negde, oni to tako prenose, nažalost ne znaju ni šta znači. Čitajući te neke naše pripovetke i priče, zapravo shvatio da od mog nekog odrastanja, pa eto tih 20-30 godina koliko je prošlo, da se zapravo jako puno naših reči izgubilo. I to je stravično, sada vi da uzmete, ne znam, eto, pa ne znam, Vukovu pripovetku neku da pročitate, ja mislim da barem jedna trećina reči će biti klincima nejasna. Potpuno nejasna. Oni imaju knjige nove. Nove knjige koje ja pogledam povremeno, pošto im stoji na klupama kad čitaju lektiru, gde vi imate gore tekst, a dole prevod srpskih reči. Srpski na srpski. Ne razumeju. Zato što ne čitaju ništa što bih nešto nateralo, kažem, da razmišljaju, a već nema iz osnovne škole razvijeno logičko mišljenje. Logičko mišljenje je kod nas, znate već kakvo, da što deca su funkcionalno nepismene. Ali dolaze tako iz osnovne škole. Tako je. I mi na PISA testu smo sve gori. I što ste vi onda protiv toga kad ja kažem da je kod nas obrazovanje preplaćeno i da to jednostavno treba da se smanje plate na trećinu i da je to previše? Kolegama mislim, nama, profesorima. Mislim generalno, znači srazmerno efektu koju dobijamo, upravo dobijamo to da imamo funkcionalnu nepismenost i decu koju ako vi slučajno pošaljete ih u drugi kraj grada, ne znaju da se vrate.
Znači ne mogu čak ni da koriste taj telefon za... Za Google Maps ili nešto što se snađu. Jeste, da se nasnađu. Nije to samo do mojih kolega, a s druge strane ne mogu da ih okrivim. Naš sistem je tako napravljen školski, od 20 godina je počeo, posljednjih 20 godina, da profesora tako ponižava, do te mere, da su kolege savile glavu i rešile da se ne bune. Što mene jako čudi. Bili smo inače dosta dobri na prethodnim pobunama, ranije pre 25 godina. Sad smo odjednom savili glavu, videli da to može stvarno se izgubi posao i da su ljudi počeli stvarno se plaši. I ucene su strašne. A da ne pričamo o tome da se to prijavljuje i ministarstvu i šta ja znam, raznih posledica ima. Stvarno nije jednostavno. Oni bi da se drže plana i programa kao pijan plota koji je loš uređen, potpuno proizvodno uređen ili prepisan sa zapada, što ne primenjivo na našu decu. A s druge strane, ljudi znaju, ako se budu mnogo nešto bunili, ko zna šta ih čeka. Vi oblikujete, vi to odlično znate, evo sve vreme zato i pričam, vi oblikujete budućnost ovog naroda. Da. Da li je moguće da je tih par desetina hiljada zaista vredno toga da svesno činite štetu narodu iz koga ste potekli? Ja kad sam o tome razgovarala s nekim kolegama, kažem, kako možeš da ćutiš, zašto se ne buniš, zašto to ne uradiš, kaže, ja imam decu kod kuće i tako dalje, ona isto opravdanja koje smo već komentarisali, ali ja kažem, pa dobro, ako nećeš, tu ne ideš da reši nešto drugo. Toliko ima drugih poslova, imate drugih poslova koji su mnogo bolje plaćeni. Mnogo bolje plaćeni. Pa ja mislim da čak čistač ulica ima više. Ovo je moj komšija, mislim da mi je rekao da ima veću platu od mene. Koji čisti ulicu. Znači može, radi nešto drugo. Jer ovo je suviše odgovoran posao. Ovo nije samo ulazak u čionicu. Razumete? Mi nemamo mnoge stvari koje druge profesije imaju. Nama stalno govore kako smo mi super. Imamo letnji raspust, imamo zimski raspust. To nije tačno. To nije tačno, mi idemo na rešenje isto koje imaju svi drugi zaposleni. S tim što vi možete vaš godišnji odmor, druge profesije mogu da iskoriste kad žele, a mi ne. Mi ga imamo samo tada. Samo leti. I tih 30 dana ili 28 dana koliko ste vi zaradili, mi ostalo vreme radimo u školi. Ljudi imaju potpuno pogrešnu predstavu o našem poslu. Nažalost. A u to vreme mi ne možemo da idemo na more, jer para nema, mislim, za ko će u junu, gdje je u julu doplaćuje nešto more, vam pameti, to je sezona. Ne možemo ništa. Znači, od odmora nema ništa. Nije baš tako jednostavno da je naš posao tako lak. Ali je značajan, izuzetno značajan, za formiranje mladog sveta ove nacije. Pa dobro, i kako onda objašnjavate da ostaju tu pored svih tih teškoća i čine štetu, jednostavno, svesno čine štetu. Kao i ove kolege koje, evo, danas u ovo vreme, to ćemo malo dotaknemo, znači, koje prosto ne razmišljaju i zaboravljaju šta su nas na fakultetima učili i lupetaju koje kakve gluposti i puštaju da ih neki polupismeni ili maliciozni debili navode na štetu. Ja ne znam, ta pokornost meni nije jasna, mi smo uvijek bili dosta revolucionalni. Ali zaista, profesore, u svim svojim metodama. Znate čime su oni nas isto sada dosta onesposobili? Ulaskom u ovaj online sistem ili kombinovane nastave, oni su nama, a i standardima, kompetencijama, ishodima i ostalim stvarima, vi imate da pišete, ja ne mogu da vam objasnim koliko materijala, koji nema nikakvu svrhu, ali se mora pisati. Znači vi pišete dnevne pripreme, nedeljne pripreme, mesečne pripreme, nigde se ne pominje rad sa đacima. Koji je najznačajniji? Rad sa ličnošću. To vam se nigde ne pominje. Mi smo preopterećeni papirologijom. To je gomila papirologija. Onda imate kolege moje koje ne znaju da rade na kompjuteru. Prosto ne znaju. Ili ih je vreme pregazilo, posle ljudi su stariji, ili jednostavno nisu bili zainteresovani za to. Oni sad ulaze u sistem koji je zapadnoevropski. Rad na Zoomu, Google učionici, Microsoft, mislim, to su vrlo ozbiljne stvari. A pritom kod kuće nemaju opremu za to. Polovina njih radi na nekim svojim telefonima, pitaj Boga od kad, sva deca imaju bolje telefon od nas.
imaju eplove, nešto neke, smejurije neke, i mi s toga pokušavamo da obavimo obrazovni proces. To je nemoguće. To je skoro nemoguće. Tako da stvarno pružamo maksimum za jako mali novac. Mi stvarno pružamo maksimum za jako mali novac. Ali tako nam je sada, jel, zalomilo se. Što ne znači i što nas ne opravdava da nešto upropastimo ono što smo počeli da radimo. To nije opravdanje. Mm-hmm.